Dobro veče, Benaki Bo! Kako smo raspoloženi večeras, da vas čujem? Tako je! Tako je! Odlično, ja sam isto odlično raspoložen večeras za vas. Nikola Džonili Radolović za posljednji put uživo izvodi svoj one man show. Ne bih... Onda posle ima neke kao gumene, vakumirane onako s onim nekim, sve mi pečati izašli. A čekaj, zar te ne opušta previše masaža da sad izlaziš? Ne, čekaj, jel mi se vide pečati? Vide se. Idemo, smejemo se iz srca, aplauz iz srca. Ja sam dobila vino da se opustim. Ajde, onda da smo živi i zdravi. Da smo živi i zdravi još s kotinu djeta. Tako je. Moram da ispričam jednu anegdotu koja se desila meni i Johnny-u. Moji dokumenti, moji zapisi. Sad im više ni smešan. Da znate da on je još bolji komičar nego što je Komandos. Na scenu izlazi Nikola Džonili Radojlović! Hvala vam. Hvala svima što ste došli. Hvala Bogu što smo došli do ovde. Hvala Galebu Nikačeviću. Kada sam počinio da se bavim ovim, on je uradio intervju sa mnom. Mislim da mi je bio drugi nastup u životu i taj intervju mi je mnogo značio. Napisao je jedan tekst, tekst je imao ovakav naslov. On je prvi srpski slepi stand-up komičar. Znači, čovek je primetio tri stvari pre nego da sam duhovit. To je fenomenalno. Odmah da vas razočaram, ovo prvi, to znači jedini. Znači, takmičio sam se ni sa kim i pobedio. To je jadno. Pod dva, srpski znači... Znači da moje fore vole na liniji Ogulin, Karlobag, Karlovac, Virovitica i ostali gradovi koje je Šešelju prepisao logoped da bi naučio da kaže R. I ovo slepi, pa znate šta, ja mislim da pored svih naših političara sigurno nisam prvi slepac koji zasmejava ovaj narod, tako da bih ovu foru nazvao, nisam ja na vas mislio, nego na ove žute pre vas. Tako da, Galebe, hvala ti puno, ti si prvi polusrpski crni novinar koji je uradio intervju sa mnom. Šalim se, ti si, Galebe, veći Srbin nego ja zajedno. Da, to sam rekao. Jednom silazim sa bine i žena mi prilazi ushićeno i kaže, ja vas znam iz autobusa. Ja reku, gospođo, nemate pojma koliko mi to znači. Ljudi kao vi, gospođo, su mi motivacija da se u buduće još kreativnije vozim autobusom. Jednom mi priđe jedan dekica na ulici i kaže, jao, pa ti si mi dečko poznat od negde. Ja reku, pa ne znam, da ja njega navodim da čujem, ono, standard. Nešto, davno je bilo, pa od tad se nismo videli. Ja reku, pa onda smo bliža rodbina. Rekao bih, da, mnogo sam popularan, to je moj problem, to hoću da kažem. Znači, bukvalno, živim taj život rock zvezde, znači, tamne naočare svuda, svi mi se sklanjaju, uđem u poštu kao, dajte, pustite ga preko reta, vidite da je dečko popularan. Onda neka baba kao, šta, ako je popularan, ne mora preko reta, sram vas bilo, jel bi volila da je tvoj unuk tako popularan? Onda kao, jeste vi od rođenja popularni ili to... Neko, pa nije, bio sam do 10. godine poznat tu i tamo, a onda mi se popularnost naglo povećala. Ja sam siguran da bolje od svih vas znam kako se pravi kućna žurka. Vi sigurno mislite da je dovoljno da napuniš stan ljudima i da pustiš muziku. Nije. Da bi bila žurka, ti moraš kao domaćin pre svega da izgubiš kontrolu nad situacijom. Žurka se ne organizuje, to prosto izbije. I kako ćeš znati da je došao magični moment kad ti više nemaš kontrolu? Tako što ti priđe najbolji ortak, mrtav pijan i kaže, ne brini, sve je pod kontrolom. E, od tog trenutka znaj da ti na svojoj žurci više nisi ni konobar. Bukvalno, znači svaka moja žurka se završavala tako što na kraju komšija zovu pandure.
ja im kažem da pozovu. Mislim, stvarno, ne mogu... Ne mogu ja da zovem, šta da kažem. Halo, policija, izvinite, imam 100 provalnika u stanu, pa ako biste mogli, molim vas da... 100 ljudi, bato, toliko je bilo. 100 ljudi dođe, puna gajba. Nema povraćka gde da padnem, a mislim, haos, potpuno. Ali 10 godina kasnije, napravim sedeljku. Dođe mi tako 10 drugara. Nažalost, opet puna gajba bude. I jebi ga, neke stvari su se promenile na gore, definitivno. Omatorio sam... Počeli su svi sportovi jako da mi smetaju. To sam prvo primetio. Recimo, atletiku više ne pratim iz protesta. Jer shvatio sam, atletika je čist rasizam. Evo, pogledaj, šta je atletika? Crnci beže, belci ih gađaju kuglama, kopljima, kladivima, diskovima. Nekako neću u tome da učestvujem, zaista. Ne mogu. Fudbal mi je okej. Okay. Znaš, da ljudi gledaju u zelenilo, to je zdravo i za oči. Ali... Ljudi koji prate fudbal, to ne mogu stvarno. Znači, to je nekako, za muškarce u Srbiji je fudbal ko pornići. Vole da pogledaju, ali što nemaju pojma u tome, joj, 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 joj. Vole i da se dokažu, e. Vole i da se dokažu. Svako jebeno selo mora da ima terenče za fudbal, znaš. Srećom pa terenče za porniće još nisu tražili da se napravi. Zato se koristi terenče za fudbal samo uveče. Da, oni se podele po terminima, to je to. Otud ona stara seoska srpska izreka da Bog da ti se sestra za stativu držala. To sam ja tako čuo, ja sam obeležim kao Vuk Karadžić. Ali dobro, mi smo sportska nacija, zaista jesmo. Evo, omiljeni sport kod nas Srba se zove nole u finalu. Sve ispod toga je nama da, jer mi smo ta elitna sportska nacija. Moram da kažem... Novak Đoković je pravi epski junak. Bukvalno, dakle, ima sve elemente junaka iz narodne pesme. Pod jedan ima ženu koja je Srbima kriva za sve. Prokleta Jelena, jel? Zašto se toliko gradi Beograd na vodi, prokleta Jelena? Znate priču kako ide, to je šablon je isti. Pa onda dalje, znači, ima dva brata... Nebitna za to kradnje, samo da naprave onu slovensku gradaciju, kako se to zove, ne? Prvi došao sjebo, drugi došao sjebo, ovaj treći nije sjebo. Ne? Samo to me bukvalno služe likovi. I, brate, Nole svaki drugi, treći dan na dvoboju. Taj meč, to je kod dvoboja, ja samo bukvalno čujem Filipa Višnjića kako gusla u pozadnji, ne? Tad iziđe Rafael Nadale, iz dupeta gaće izvadio, reket baca u zelenu travu. Tako da, pošto sad svi živi savjetuju Noletu šta treba da uradi još do kraja karijere da bi bio potpuna faca, evo imam i ja savjet, Nole, pusti brkove. To je sve što treba da radiš, jer svako će ti predati meč kad te bude video s brkovima. Kapiram da to ništa, ni na šta ne liči. Zamislite samo, protivnik baca lopticu do servera i samo krajičkom oka pogleda, a starina Novak suče brkova. To je odmah predaja, nema to. Meni su vaterpolisti omiljeni ovako liko, ne vaterpolo, vaterpolo kao koncept, to ne kapiram kako je prošlo ikad, znaš kao. Pa jeste ljudi sad ovu ideju, uzet ćemo gomilu nagruvanih golih muškaraca, stavit ćemo ih u bazen. Pretvorila sam se u uvo. I onda ćemo im obući gaćice i kapice i daćemo im lopticu da se dobacuju ovako. Sranje, a tako je lepo počela ideja. Ne, vaterpolo kao sport, golo govno. Ali srpski vaterpolista kao tip ličnosti, pa to mi je omiljeno, to je esencija zahvalnosti ljudi. Pa mi njih sećam se prošle olimpijade u Brazilu. Pa oni su i tad bili prvaci u svemu, kao i danas. Jedva smo skupili pare da ih pošaljemo tamo, otprilike otišli su nekim školskim super galeb avionom. Bukvalno rekli su im momci, kad budete iznad Atlantika, malo mašite rukama čisto da održite visinu. I oni otišli tamo, mukice šta će, bilo im dosadno, osvojili zlato. Posle tamo, negde u onim favelama, prodali one medalje zlatne da imaju da kupe karte da se vrate nazad. I šta im mi za uzvrat uradimo, otključamo im malo balkon skupštine grada, zovemo Milicu Todorović malo da im peva. I oni presreći, samo im kaže, momci, Tokio, eno ga tamo, znaš, oda. Donesi.com, znaš. Fenomenalno, pa to je fenomenalno. Sad, kad su išli u Tokio, rekli su, nikad nismo bili fizički spremni, nego sad rekao, jebote, ovi su plivali do Japana.
Jer pazi, voda u okeanu je otprilike temperatura kao u našim bazenima, to navikli su ljudi, nema. Ako budem nekad uzimao kućnog ljubimca, znači kakva zlatna ribica, kakav zlatni retriever, zlatni vaterpolista, to uzimam obavezno. To je bolje od ta dva zajedno, pazi, ćuti ko zlatna ribica donosi ko zlatni retriever, fenomenalno. Kad crkne, kad više nije ni za šta, sahranim ga u politiku, lepo meni, lepo njemu, lepo svima. Da, malo... malo... Sa godinama, bukvalno kad mi kažeš koji ti je omiljeni sportista, jedini kriterijum mi je samo da je stariji od mene. Jer jedina poenta gledanja drugog kako postiže vrhunski rezultat i izgrće lovo je da pomisliš, upa, ima iza mene još neke nade. Tako da samo, ne znam, strelci i stonoteniseri, molim, znači samo ovi što su stariji od mene, ne mogu, stvarno kad puste sad na olimpijadi mi je baš teško palo, puste gimnastiku. Ja slušam, bre, ona ima 15 godina, tamo nešto kao prvo mesto, loži se zlatna medalja. Reku, alo, bre, dete, alo, malo poštovanja, ovo gledaju stariji ljudi, evo. Se ložiš, bre, jebote, pa ja kad sam imao 15 godina, ti se, bre, nisi rodila, alo, bre, salto dvostruki, ti si, bre, radila dvostruki salto u jajima kad sam ja već uveliko znao da hodam, bre. Sa 15 godina mogo sam i tri čučnja da napravim, pa se nisam hvalio okolo, Pa ja da sam teo da me jebe trener, ja bih bio gimnastičarka, šta je tu problem? Uvek jebe trener, moram da kažem. Uvek u prenosu kažu, a ova je u drugom planu, što je bodri, to je njen dugogodišnji trener i budući verenik. Ja kao, ma nemoguće, ja... Pored šest treninga dnevno, kako baš on, nemoguće, brate. I uvek je taj trener neka onako, neka dobra duša, znaš, kao, Judmila, ja. Danas radiš u parteru, posle ćeš malo naskok, a Judmila je u fazonu, okej, nije greda. Ali dobro, srećom, nisu samo sportisti ti koji me motivišu. Ima i drugih poznatih ličnosti koje su tek posle 30. Upalile. Recimo, meni je Baba Vanga velika motivacija, zaista. Baba Vanga je tek u mojim godinama počela da proriče budućnost, doduše nije bila baba u mojim godinama i sad, ali je znala da će biti, pa je mogla da se brendira na vreme. Kapiram da je bilo malo čudno, ulaziš ono, piše Baba Vanga na vratima, ti ulaziš ono neka mlada žena, znači ono regularno. Baba, vi ste? Znaš kada? Proslavila se time što je Hitleru prorekla, rekla mi ovako, ne idi na Rusiju, taj rat ćeš izgubiti. Wow. To je mogla moja baba da mu kaže, bukvalno. Bukvalno, da je htjela da pređe iz Partizana u saradnike sa okupatorom, to bi mu rekla isto. Ali nema veze, ajde, kao to je pogodila. Ja onda čitam onaj članak šta je drugo veliko dostignuće Baba Vange. Prorekla je, zamislite, tačan datum smrti svog muža. Ma idi, Vangelija, pa to je... To je jedno ubistvo sa sve priznanjem, to je fenomenalno. Plus saradnja sa nacistima, ma ne može bolje. A šta je najfascinantnije za karijeru Baba Vange? To su njena proročanstva za daleku budućnost. Imate tamo na sajtu, pogledajte, ona je stvarno nebuloza do nebuloze. Bukvalno, ona je do kraja sveta prorica, ali evo jedno proročanstvo kaže ovako. 4035. Dakle, 4035. Ljudi će usled mutacija početi da koriste preko 30% mozga. Kaže Baba Vanga. A ja vas pitam, odakle nepismenoj babi iz južno-bugarskih krajeva reč mutacija? Či nemojte me zajebavati, imam jednu babu iz tih istih krajeva samo s ove strane granice. One znaju šta je musaka i šta je tacna, ali šta je mutacija, ne znaju da ga jebeš. Kako možeš da imaš viziju? Šta, javi ti se glas i šta ti kažeš? Kao, baba, 4035. Ljudi će usled mutacija po... Kako? Mutacija. M-U... Baba, kaži ti njima dole mutacija, ima ko zna, ne zajebavaj me. Mada je verovatnije da je bilo ovako, Baba Vanga kad je već bila da odapne, stavili su neka dva nesrećna studenta astrofizike pored njenog kreveta i rekli, vidi, šta ova bulazni, a vi probajte da rastumačite. Pa kad Vanga kaže, a joj, nešto mi se manta u glavu, on kaže, aha, vrtoglavica, ma piši ti za krivljenje zemljine ose, mora da je to, naravno. I tako do kraja sveta, pa čitajte. A, moram da se motivišem, moram da istrajem, ne ide mi, imam alternativni rock band,
to na srpskom znači sranje bend. Samo ću vam reći, činjenice govore same za sebe kakav je to bend. Postojimo od 2009. do danas nekim čudom. U istom tom periodu Toše Proeski i Michael Jackson su izdali više albuma nego mi. To je malo problematično, baš. Doduše, mi smo bolji u live nastupima od njih dvojice, mora da kažem. Dosta bolji. Ali oni su očigledno mnogo plodniji u tom periodu. Ne mislim za drveće, nego kao izdaju albume i to. Izgleda umetnici bolje stvaraju pod pritiskom kad su. A mi onako, kako bih rekao, naša publika je onako kao VIP loža. Sve poznate face. Mislim, nama poznate. Uz pesme mog benda se nikad dvoje nisu smuvali jer jebi ga, svi su rodbina, pa nije zgodno baš. Nemamo hit. Nemamo hit, to je problem, ali ja sam bar otkrio za početak šta znači hit. To je isto neki početak. Hit, to je pesma gde svako može da se pronađe. Znači, u jednim istim rečima svako vidi nešto drugo. Evo daću vam primjer majstora hitova, Mile Kitić. Mile kaže ovako, kilo gore, kilo dole. Pa jesi ti kako je on to ubo, znači sa tri reči imaš kilo gore i dole, on je ubo sve živo. Znači, to kada on kaže kilo gore, kilo dole, bre. Tu se prepoznaju i ove anoreksične tinejdžerke. I ove tinejdžerke što im malo kipti ovde kad se utegnu, tu se prepoznaju i ovi narkodileri i ovi paprikari Skalinić pijace, bukvalno, znači. A bre, batko, kilo gore, kilo dole, ne se zajebavamo, nosi u pičku materi. To je hitčina. Volimo, znaš koje pesme volimo? Volimo pesme koje nam baš nisu jasne. Recimo, Lutko od grupe SARS, kakav je to bio hit na venčanjem, znači, nema prvog mladenačkog plesa koji nije išao uz Lutko, a pesma počinje sa Ko mi tebe uze. Ma fenomenal! Nije bitno, ima pevljiv refren, to je važno, ne. To je najvažnije. I još da ti peva SARS na svadbi pa da kažeš, ne, nego to peva uvek neki tip što je naviko na... U mraku čujem tvoj glas, na jastuku stiskam tvoj dlan, orkestar braće Jovanović svira za vas. U Srbiji recept za hit da samo ljudi ne znaju tekst i to je najbitnije. Evo pogledaj, Gangnam Style od onih 5 milijardi milijarda iz Srbije. Šta znamo od teksta? Opa, Gangnam Style. Despacito, od onih 800 milijardi 400 iz Srbije, šta znamo Despacito? Ne znamo čak ni šta znači, samo smo proveli kao... Izvini, jel se u ovoj pesmi možda ne priznaje Kosovo? Ne, super. Ništa drugo mene zanima. Šta smo još imali u zadnje vreme od hitova? Da, bilo šta od Jale brata, isto niko reče ne razume, sve svi se lože nešto kao... Opet sam rekao Jala brat. Ne, a moja frizerka me uvek ispravi, kaže, molim te, Džala brat nije Jala brat, ja sam njegov veliki fan, pazi šta radiš. Rekao, da, tebi je baš stalo do pravilnog izgovaranja reči čim si njegov fan, to je to. Ali mi smo od malena navikli da slušamo gluposti i da se ložimo i da pevamo gluposti, kao decu su nas još učili. Evo, svi ovde manje više, ako smo bili deca tu negdje između 85. i 96. Svi smo učili ista sranja, niko ne zna šta znači. Šta znači, molim vas, pesma Endendore, duboko je more, a još dublja Mitrovica, gde se kisi kiselica, Savara, katikata. To ne znači ništa, a od Subotice do Vranja svi su to znali, bez interneta, bez ičega. Matori, slušaj ovo, Endendore, duboko je more, a još dublja Mitrovica. Koja Mitrovica? Nije bitno, širi dalje, matori. I posle kaže, muzika 90-ih je pogubno uticala po našu omladinu. Ja kao, brate, posle Endendore. Ivan Gavrilović je za mene Akademija nauka, bukvalno, znači, ide. Ne samo 90-ih, bilo je i ranije glupih hitova koje bukvalno ljudi tek tako usvoje. Znaš ko, ovo je klasik narodne muzike. Bele ruke, a prsti ko dirke. Šta to znači prsti ko dirke? To znači šest prsti u belih, četiri prsta crna. Miroslave. Sti vidio klavijaturu trezan u životu, jebote. Šta znači prsti kod dirke? Šta ona stavi prste na pod i ti gaziš i ona... Da bi imao prste kod dirke, treba neko te žešće u nesreći, onako, baš. Jebote. Poenta moje priče je nemojte da budete originalni. Zaista, obično se ne isplati u životu. Obično se ne isplati... kad radiš nešto originalno, radiš nešto što niko nije do tad radio i ko zna zašto nije trebalo ni ti.
daću vam primer. Ovaj, bio sam s jednom devojkom, to mi je bila prva devojka, ona je, ovaj... Ona je bila jako originalna. Bila je sa mnom, po tome je bila originalna. Naš prvi seksualni susret otvorila je sledećom rečenicom. Ajde da počnemo sa jednom pozom što sam ja smislila, vidjet ćeš da opašće ti se. Ja to kad sam čuo, meni se preventivno spustio. Znači, nije se spustio, na unutra se ulubio, bukvalno. Vidi, ja ne znam, možda je poza bila vrhunska, ali je najava bila užasna. Ništa, Mišo, na tvoj račun, pričam nešto drugo. Tako da ne budite originalni, tome nas uče i u školi, da ne bismo najebali. Nego mi pametnjakovići pa... Bukvalno od prvog razreda nam ubijaju originalnost za naše dobro. Evo samo se setite naših sastava od prvog do četvrtog razreda i srpskog jezika. Bukvalno svi idu ovako. Jesen je moje omiljeno godišnje doba, jer drveće tada oblači svoje žute haljine. Volim sva godišnja doba, a naročito zimu, jer drveće tada skida svoje žute haljine i oblači bele bunde. Stiglo je proleće i ja sam presrećan, jer drveće svlači svoje bele bunde i navlači zelene ešarpe. A na leto smo bili u prčnju. I ne znam šta je drvo radilo i koja je odevna kombinacija bila. Bukvalno sad kad se setim svojih svezaka, ko da su mi Dolče & Gabbana pisali sve sastave, bogovi. Samo odevne kombinacije drveće. Onda sam malo prokinuo kad sam krenuo u srednju školu, tu je već krenula originalnost da izbija, i uzeo sam da uređujem školske novine. I kad sam čuo da je iste te novine svojevremeno uređivao slavni Borislav Pekić, ja sam rekao, wow, jebote, pa baš smo se srozali, kako da vam kažem. Shvatili su šta pričam kad je izašao prvi broj. I poslednji. Ja sam pisao pola tekstova, niko drugi nije hteo. Jedan tekst je posebno odjeknuo. Pisao sam o devojci koja je išla u odeljenje sa mnom, koja je baš te godine osvojila neko republičko takmičenje, izdala knjigu pesama i prosto smatrao sam da cijela škola treba da pročita o tome kako se ona jebala na ekskurziji. Jer ko sam ja da krijem celu istinu od ljudi, znaš kao? Druga strana medalje poznatih i slavnih. Ja. Mislili ste da je uzora, pročitajte ovo, znaš. Vučićević pre Vučićevića. I ne znam zašto završio sam kod školskog psihologa. U stvari znam zašto. Zato što školski psiholog u našem školstvu radi posao sudije za prekršaje. Bukvalno, evo samo se setite zbog čega su vas slali kod psihologa. To su uvek neki debilni razlozi tipa uvatio drugaricu za sisu pa se potukao s njenim dečkom. Ma zamisli u sred puberteta, nemoguće. Šta je tu za psihologa? Za psihologa bi bilo uvatio drugaricu za nos, pa se potukao s globusom. Pusti decu, jebote, šta? Okej, jesam uvatio drugaricu za sisu, bilo je slučajno. Prvi put. A posle sam malo razmislio pa rekao, pa vidi, slučajno ili namerno. Isto mi se vata. A maštovitom dečku kao što sam ja jedna uhvaćena sisa materijal za mesec dana. Ako me razumete. Prilazi mi letos jedna devojka na bazenu i kaže, izvini, jel mi se razmazala maskara ovde? I ja onako pogledam je najdirektnije što umem i kažem, nije. I ona otpliva srećna i ja se mislim koga boli kurac, ali jeste ili nije. Devojko, u vodi si, znači, u bikiniju, znači, ako ti je maskara glavni adut, idi kući, onako. Sad, zašto je ona mene to pitala uopšte? Pa zato što ja u vodi izgledam kao i svi drugi. Dok ne krenem da plivam i ne napravim incident. Što znači u drugoj sekundi plivanja. Plivam i odmah paf nekoga u glavu. I sve što ja treba da uradim u tom trenutku je da se okrenem i kažem, slep sam, izvinite, i da nastavim dalje. Jer šta će da mi kaže, o, slep si, pa sledeći put gledaj. A, slep si, va, gde ti je štap, mladiću? Gde su ti naočari za plivanje, za slepe?
morski pas vodič, gde ti je? Sad me zamišljate sa morskim psom vodičem, jel? Gotivno, gotivno, znam. Da, bio bi glavna faca, da. I ovako sam na bazenu glavna faca. Pazi, jedino što mogu, prilaze mi pod tušem i pitaju, izvinite, kojim danima dolazite da znamo čisto? Da. Ljudi, vi isto to možete da radite. Kad vam popizde, svi, kad vam dopizde svi ljudi, odete na bazen i samo kažete, slep sam, pff, slep sam. Pff. Znate koji je relaks, znači, nemate pojma. Ponekad moja komunikacija s ljudima malo zaškripi. Pre neki dan me jedna devojka uhvati najnormalnije pod ruku na pešačkom prelazu, prevede me, ja sam već se spremio za jedno klasično građansko rastajanje, doviđenja, doviđenja. Međutim, ona meni kaže, ovaj, da ne misliš da sam neki čudak, znam te, pa sam ti prišla. Ja rekao, ma da, zamislite, juče me nepozna čovjek preo preko ulice, bože, kakvih ljudi ima sve. Dobro je da ste naišli, ne bih ulicu prešao 2 sata. Ona kao, ne, znam te, ti si ovaj Sloba sa FPN, jel da? I ja rekao, da. Jer teško kažem devojkama ne, a i zašto ne biti Sloba sa FPN na par minuta, da vidimo šta ima tu. Možda naučim nešto novo. Ja sam to ovako sebi objasnio u glavi, okej, ovo je malo mlađe, a verovatno je to neka nova igra među studentarijom, tipa ne ljuti se nepoznati čoveče. Igra se tako što verovatno tebi priđe neko i lupi nešto o tebi i onda ti ne treba da se naljutiš, pa onda ti si sledeći na potezu. Ja rekao, verovatno sad ja igram. I rekao, da, ja sam Sloba, a ti si ono beše, zadnji put kad smo se vidjeli, imala sifilis, jel tako? Pa kaži mi, jel to ide u nekom boljem pravcu? Devojka se samo okrenula i otišla. Tako da ja sam pobedio. Hoću da kažem da ono što sam siguran je da Sloba sa FPN-a sada ima jedan kontakt manje u životu. On to još ne zna, ali saznaće. Mislim da mu ne trebaju ljudi koji ga tako dobro prepoznaju, tako da sam Slobi učinio uslugu i molim vas, kad sretnete Slobu sa FPN-a, da mu to prenesete. A lako ćete Slobu prepoznati. Mislim, ako ne vidi, to je on sigurno. Vreme mi je za decu. Osećam, to je neki instinkt u meni. Znam po tome što sam počeo da gledam kako drugi vaspitavaju svoju decu. I mislim da sam našao recept, komšije su sjajne u tome, imaju klinca od 3 godine i oni mu već sad puštaju XU rock hitove, znači bijelo dugme, crvena jabuka, parni valjak. Ja sam rekao, ovo ću ja svom detetu da radim isto. Jer mislim da dete treba sve boleštine da preleži dok je malo. Jer stvarno ne vidim kako će nekome ko je rođen 2021. druge godine u životu značiti XU rock. Znaš, pesme tipa Boli me i guši 86-a. Rođače, znaš koliko mene boli što tebe boli i guši 86-a? 84-ta se vuče, pa dokle ti se razvukla, majko mu jebe. I niko ne peva na playback, iako je 20. vek, rekao, jebote, deca propevala na autotune, ti pominješ playback, jebe. Te pesme se kod nas na radiju vrte u rubrici hitovi za sva vremena. Ja, koliko vidim, autori tih pesama nisu verovali da će vreme postojati posle njih. Ko veli, ako preteknemo još par godina od heroina, preteko sam. Šta meni to treba? Fazi, on pušta detetu pesmu Igra rock'n'roll cela Jugoslavija od grupe Električni orgazam. Reku, jebote, pa šta? Zamislite dete u ono, pred svima u punom tramvaju, pite tata, šta je to Jugoslavija? Bože, sramote. Ja bih pre detetu znao da objasnim šta je orgazam, bukvalno. Bolje je to da me, mislim da će mu to više trebati u životu, nekako. Pazi, da mi se dete sutra nađe sa Hrvatima i Slovencima, bolje da doživi orgazam nego Jugoslaviju, bukvalno. Manje će ga jebati. Ako je na tatu, kraće će i trajati. Ja se inače bavim ljudskim pravima, ovako rekreativno. Zalažem se za to da gej parovima treba dozvoliti da usvajaju decu, jer radio sam kao nastavnik u školi intenzivno sa današnjom decom i znate šta? Nema tu više šta da se upropasti. Dakle, samo je stvar u tome hoćemo li da učinimo gej ljudima ili nećemo. I deca se u tom smeru razvijaju da ako gej parovima ne damo to pravo danas, za 5 godina oni neće hteti, bukvalno.
Biće u fazonu, ja da čuvam ovo govno, ne, Bog je rekao da ja to ne mogu da imam. Ko zna zašto je to dobro, hvala lepo. Ne. Ozbiljno sranje može da nastane, pazi, zamisli dva gej lika u svoje ćerkicu. Pa ona može njih da teroriše, ako ništa drugo, ceo dan onom forum. Tata! Ne, ti drugog tatu sam zvala. Ili ako je baš bezobrazno, može da kaže, ako mi ne kupite iPhone 13, tužit ću vas kod huligana. To je ozbiljna pretnja, pazi, današnje petogodišnje dete je sigurno član u nekoj huliganskoj grupi, pazi, nije zajebanci. Ili ako je baš bezobrazno, može da napravi skandal sa vršnjacima ispred zgrade i da kaže, samo da znaš, moje tate mogu da prebiju tvoju mamu, a onda pred njom da jebu tvog tatu. I šta onda ti ljudi da rade? Da stanu u zaštitu svog deteta ili šta? Da demonstriraju silu, šta? Kako? Tako da ja ću svoje dete vaspitavati po tradicionalnom srpskom receptu. To znači polu recepcija, polu policijska stanica. Što znači, sine, ćero, ručak je u 5, vidimo se, bolje po tebe. Kod kuće da si do 11:30, posle je zaključeno. Ako ne znam gde si, zamišljaću da si u čitaonici. Ako te uvatim da se drogiraš, rebra ću da ti ispravim. To onako malo sporije kaže da ti vizualizuješ tu scenu. I onda ide ultimativna motivacija svakog srpskog roditelja, pa i mog. Sine, kad ja umrem, radi šta hoćeš, puši 2 džointa i 3 kurca, ne interesuje me, bukvalno. Pazi ti kako je to motivacija, kad ja umrem. To je malo problematično ako ti se dete tu žuri da bude samostalno. Kad umreš, kažeš, a? Pa da ubrzam. Meni su moji više puta kukali s tom forom. Bukvalno imao sam 4 godine, igrao sam se u pesku i došli su i rekli su, sine, šta ćeš da budeš kad porasteš? I ja sad moram kron lup kao, ne znam, pilot, balerina, ono što. Ne, sine, ajde lepo, pa mama i tata moraju, mislim, mi sutra možemo da odemo, puf, i nas nema, ti ostaješ, moraš da imaš neki plan u životu. Posle kad sam imao 13 godina isto, pa sine, si odlučio šta bi studirao, pa nemoj, ajde, mama i tata sutra, evo, jednom nogom u grobu, tako reći, pa nemoj. Da. Sad kad krenu da mi kukaju da će da mi umru, ja samo kažem, obećali ste vi meni svašta, pa ništa. Ne ložim se više na to, stvarno. Ali mislim da sam razvio dobru komunikaciju sa svojim roditeljima. Recimo, sa majkom jako dobro komuniciram. Skoro je došla i rekla kako insistira da se njen posao kućne pomoćnice tretira kao i svaki drugi. To je uloženo vreme, to je neka stvorena vrednost. Ja nisam imao protivargumente, tako da jebi ga, sad sam ja njen poslodavac. I vrlo profesionalno sam se postavio, moram da kažem. Dakle, prvo sam rekao, ok, markicu za prevoz ti ne pokrivam. Nekako blizu ti je posao. Seks na radnom mestu ne tolerišem, vodi ćaleta u park, ne zanima me. I samo da ti kažem, imao sam i bolje domaćice na ovom tenderu koji sam raspisao ovom prilikom, ali evo, uzeo sam tebe, da znaš. Žao mi te bilo, imaš hendikepirano dete, pa... Ovo je ipak socijalno odgovorna firma. Ali moram da kažem da me majka zaista naučila me da više cenim neke stvari u životu, jer ona meni opere, opegla, usisa. Onda dođe i kaže, sine, ja sam tebi ovim uštedela 20 evra. Ako mi ne veruješ, izguglaj i vidjet ćeš, devojke uzimaju toliko, sat vremena radeći ovo što sam ja radila. I verujte mi, od tad sam mnogo ponosniji na sebe kad god ga drkam, jer devojke za to uzimaju do 50 evra na sat. Ja sam bre za stan uštedao do sad, bukvalno. Za stan sa ovih 5 prstiju. Mamin mali štediša. Kažem, rekreativno se bavim ljudskim pravima i relaksira me to. Ja smišljam ljudska prava. Evo, borim se za prava žena sa malim grudima. To ne postoji. To ne postoji. Znači, kao, žene su ugrožene. Čekaj, među ženama ima raznih grupa. Evo, recimo, žene bez grudi. To je ugrožena grupa, to nije u redu. Evo, ja se zalažem za sledeće. Prvo, na televiziji, na svaku sisatu ribu mora da idu bar 3 ravne, jer to je realan odnos snaga. Nemojmo im nabijati kompleks. Znači, nije u redu. Ja nikad nisam zajebavao ravne devojke sa onim formama. Jel ti voliš ploče? Kontaš ploče? Jel ti omiljeni crtani Sunđer Bub? Kontaš Sunđer Bub? Nisam to nikad radio. Ali molim vas, nisam ni za one licemerne tekstove po internetu kojih stalno ima kao
Da li ste znali da su ove sa manjim grudima bolje u krevetu, u kriketu, vade zeca iz dupeta, levitiraju, smanjuju javni dug? Nemojte srati, ljudi, nemojte im stajati na muku. Nisu bolje, samo su nesrećnije i kao, poštujmo to. Svako ima prava da ima nešto što se nikome ne sviđa, to je skroz okej. Znaš, pa onda objave kao neki tekst kao, ja sam ponosna na svoje male grudi, ali nemaš razloga, devojko. Znaš, kao, okej, nije me sramota, to mogu da kontam, ni mene nije sramota, svačega. Ali čemu, ono, ujutru se pogledaš ogledalo i kao, kako izbije ponos kao emocija, znaš, kao. Šta su njih dve uradile da si ponosna na njih? Šta, su završile obe fakultet, šta? Jedna građevinu, druga mašinac. Jer blizu su. Ovo je beogradska fora. Ovu foru skipujte ako niste iz Beograda, to je to. Ima i muških ljudskih prava, znam da mi ne verujete, ali i tu sam smislio. I tu sam našao neotkriven biser. Zalažem se za uvođenje dana sećanja na sve muškarce koji su učestvovali u operaciji razdevičavanja. Molim vas, malo pijeteta. Nije zajebancija uopšte. Jer pazi, kad god pitaš neku damu kako je bilo njoj prvi put, uvek ima neki zagonetni osmeh i kao to, bio je učtiv i njemu je bila malo frkica. Baš je bio sladak. Znaš, vidiš da tu ima neka priča, nešto što se ne priča baš svima i kao to je sve super. Međutim, kad pitaš muškarce, pošto realno nisu dva lika razdevičila ceo Beograd, mislim, više ih je to radilo. Kad najdeš nekog mučenika i pitaš te, čekaj, kako si se ti snašao, brate, u toj situaciji, kako je to bilo? Uvek dobiješ neki odgovor tipa... čuješ neki post-vijetnamski sindrom u tom odgovoru. I razumem i zašto, jer pazi, granica između razdevičavanja i silovanja je kao između Srbije i Republike Srpske. Nekako lako ju je preći, ali šta ti to treba u životu, nema. Nemoj, ljubim te. Lako je meni da kenjam, ja nisam prvi put imao tih problema. Moj prvi put je bio sa 5 godina starijom. Sa 5 godina starijom i moram da kažem da je i njoj bio prvi put tog dana, tako da je bila čista i odmorna. Da, i... Inače, imao sam i ranije seksualnih iskustava, kao što ste čuli, ali bilo su takva da ih računam kao minus prvo i nulto, tako da ovo je prvo. Inače, kad sam već kod krivičnih dela, nadam se da svi znate da je naručivanje tih usluga krivično delo, da. Ima jedan član krivičnog zakonika koji kaže obljuba nad nemoćnim licem. Zvuči strašno, međutim, uz malo boljeg advokata na sudu to može da se tumači kao seks sa bilo kim ko ima neki hendikep. Što znači da ja mogu da platim kurvu, a posle da je tužim. Mogu biznis da napravim, pazi. Zovem kurvu, dam 100 evra, tužim, vrati mi se 500. Čisto ako me vidite da vozim Bentleya za par godina, da znate odakle mi. Biznismen. Štediša i biznismen. Kao što vidite, ja obožavam da pričam o stvarima o kojima ne znam mnogo. Zabavno je. Zabavno je, ali ima ljudi koji meni dođu mrtvi ozbiljni da me prosvetle. A isto pojma nemaju o tome. Brate, što ti ne bi uzo psa vodiča? Znaš, jer to se uzima, tako u Lidlu ima. Ono. Samo danas na akciji pas vodič 999.99. Brate, to ti je baš adekvatna zamena za šta preko, uje. Pazi, okej, okay. Adekvatna je u smislu ne ide mu se tako lako pod autobus kao štapu. Ali, brate, nije za sve, za neke stvari, veruj mi, ako hoću da proverim dubinu septičke jame, veruj mi, štap je bolji. Probao sam, veruj mi, bolji. Nekako pas ne ume da objasni koliko je to duboko, nije to... To mi smeta, inače. Ne znam, ljudi precenjuju mogućnosti te životinje, znaš, kao pas vodič, to je, znaš, ono, jebi ga, naviga... Daš mu da onjuši komplet karata i kažeš mu, vodi me na exit, idemo, djira! Idemo, dance arena, matori! Nanjuši mi ekstazi, molim te, i nemoj ti da ga pojedeš da ne bi bilo zabavno svima osim meni.
kao matori, što... Matori, gledao sam na Discovery, matori, nisam znao, vi slepci možete i bez štapa. Rekao, pričaj mi o tome. Kaže, ne, ne, matori, to se zove eholokacija. Matori, to je... I sad on meni krene da objašnjava. Kaže, matori, ti ideš ovako ulicom i klik ćeš, matori. I maturi slušaš odbitak tog klika od okolnih objekata i tebi se stvori slika ovako. Ja ga slušam i rekao, jebote, dobro je da više ljudi nema Discovery u Srbiji, ja bih već bio mrtav odavno. Znaš, neko bi vozio ka meni i kao, da li da mu trubim? A ne bre, čuje on mene, gledao sam na Discovery. Kliknuo je on mene dve krivine još dalje. Još će na kraju da bude ne ono slepca udario auto, nego ludaka udario auto, znaš. Išao ulicom samo tako, eto, znaš, evo. Eho, lokacija, evo te... Kaže on meni, ne, matori, ali tu tehniku koristi i slepi miš. Rekao, jesi ti normalan? Slepi miš je zdrava životinja. Koju tehniku koristi hendikepirani slepi miš? Na zelenom vencu u 5 popodne usred špica. Mislim, on nije slep, zato... Ne mogu. Ne, ajde, čak i kad bih tako dobro čuo. Pa jel on misli da bih stvarno ovde u Benakibi radio? Otišao bih u dom zdravlja da budem ultrazvuk, jebote. I verujte, manje bih se boleština naslušao tamo nego pod ovim krovom. Slepi miš je najnetačniji opis te životinje, bukvalno. Znači, ne znam, da, to je neko baš iz zavisti, kao mišu jedan slepi. Ko je jedini sisar koji leti u pičku? Sise lete prirodno, pazi to. Visi. Pije krv. Pretvara se u vampir i kad onako furiozno proleti pored biologa, njihova prva impresija je, o, slep je. A šteta, tako je lepo leteo. A da nije slep, baš bi bio miš. Ima reklama na televiziji u večernjim terminima. Reklama je za kondome. Ali ne za neku marku kondoma, nego da treba uopšte koristiti kondome, znaš. Jer to je novitet na našem tržištu, ljudi u Srbiji još treba ubeđivati u to. Nekako električni trotineti su se primili ovako, a kondomima treba još par decenija da dokažu da su opravdana stvar. Ne, pati, uz ovakve reklame neće nići na bolje. Reklama kaže ovako. Svaka peta trudnoća u Srbiji završi se abortusom. Koristi kondom. Ja rekao, jebote, je li ovo pretnja za mene? Šta je ovo? Ako ja ne stavim kondom, ona će da abortira u znak protesta, šta je? Niste poslušali naš apel. Sada se svaka četvrta i peta trudnoća završava abortusom. Stavi kondom. Jebote, šta to znači? Ne, ja razumem gde je, u kom pravcu je išlo, ali to je debilni pravac, potpuno. Znači, kao, hoće da kažu svaka peta trudnoća je bila neželjena, jer ga ti nisi, oba... Otkud znate? Možda statistički svako peto dete se ispostavi da će imati neki gadan problem, neki autizam, da će biti riđe, ne daj Bože, ili tako nešto. Otkud znaš? Ili je možda bila neka porodična opklada, kao je, ako bude muško, zvaće se po mojoj prababi. Aha, muško, nećeš ga prababi. Hoću da kažem, ima milion legitimnih razloga za abortus i kao glupav im je slogan, ljudi. Glup je, bolje da ste napisali koristi kondom i osvoji stan u Beogradu, na primjer. I mogli su, ako hoće statistikom da dopune, da kažu, jer ako imaš stan u Beogradu, pet od pet trudnoća završi se svadbom. Živa istina, pa da. Ne, tih reklama je bilo i u moje vreme, ali su išle nekako normalnije. Bile su u fazonu, stavi kondom, dobit ćeš sidu. Međutim, neki mag marketinga je bio u fazonu, čekaj, koga još plaši ova sida, da je. Ajde im kažemo, stavi kondom, dobit ćeš bebu. Jesi lud. Ti možeš s ovim modernim terapijama sidu da držiš pod kontrolom doživotno, a bebu, daj Bože, do puberteta. Jel ovo... Neko lično iskustvo, šta je?
I onda na kraju da bi se posrali po nama koji ne koristimo kondome, dodaje kaže tradicionalne kontraceptivne metode poput prekida odnosa pre vrhunca nisu pouzdane. Rekao, ma nemoj. Slušaj mala, ti sa reklame. Kondomi nisu pouzdani ti tvoji. Ja, dok sam bio lud i koristio kondome, najuzbudljiviji deo seksa nije bio orgazam, nego posle kad proveravam dalje puko ili nije, znaš ko? Biću tata, neću! A to radim u momentu kad je kondom ovako napunjen vodom ceo, kao sisa se otegao ovako i gledam da li pušta negde, znaš. Ako ne pušta, onda je dobro, znaš, onda je lepo. Onda ga pustim onako on pljusne u kadu i to je, tad je seks gotov. Koristi kondom, bazim da neću. I što to znači tradicionalne metode? Što to znači ja ga vadim zato što sam neki tradicionalista, jel? Jer i moj pradeda ga je vadio na Kajmakčalanu, pa moram ja. Išao sam da se testiram na HIV. Jer u dugoj sam vezi i neophodno mi je zaista, kad me moja draga izbombarduje svim mogućim sranjima, željama, prohtevima, hoću da popravim sebi dan bar jednim dobrim rezultatom nekako. A nekako kad si u dugoj vezi, majko mu valjda će bar to da bude dobro. Znači, ono, kad pomislite nemam ništa od ove veze, kažete sebi pa eto bar nemam ni sidu. To je ono, to je okej. Ima pre nego što ti izvade krv, ima jedan upitnik. O seksualnom životu i to je za nas u dugim vezama jedina retka prilika da se nekom ponovo pohvališ koliko često jebeš, kako, oral, anal, sve te pita. Bukvalno, samo pivo još da mi stavi sestra ovako ispred nas. Ja se raspričao, bukvalno, ako tad nije otišla za Nemačku, neće nikada. Nisam baš bio profi. Malo me emocija pukla, morao sam da se... Ali dobro, moram da vas ohrabrim, dragi muškarci, da to uradite. Testiranje na HIV je potpuno poverljiva stvar. Dakle, dobijete u kartonu šifrovani naziv, rezultati vam se saopšte nasamo u kombiju, na kome piše ovolikim slovima HIV testiranje koje se nalazi na Trgu Republike. I kad saznate da su vam rezultati dobri, izađete napolje, shvatite da vam niko ne veruje i da svi beže od vas. To je... Ali dobro, tu dok čekam testiranje, pa sam pričao sa doktorkama, sa tu isto nekim pacijentima, svašta sam naučio, zanimljivo je. Recimo, imaju jednu sjajnu metodu kako pomažu narkomanima, daju im čiste špriceve, da se ne bi HIV infekcija širila, tako da narkomani mogu potpuno bez opasnosti pozdravlje da se pucaju heroinom, dok im zubi ne poispadaju. Recimo, još sam saznao, priča meni, doktorka kaže... HIV virus kad uđe u telo domaćina, on krene da, ja rekao, ujebote, moram dedi da javim, on je domaćin. On mora se pazi. Moj deda, mi ga zovemo večiti oslobodilac. Ja bi ga oslobodio Beograd 45. Oslobodio pre neki dan jedno mesto u staračkom domu. Duša od čoveka, bukvalno. Da, Beograd. Beograd je pun tradicionalnih čuvenih restorana etno klope. Bukvalno svaki dan se otvori jedan tradicionalni čuveni restoran i to je već stvarno, to je stvarno previše. Znači, odem ja sa ortakom u jedan taj i na ulazu nas sačeka obezbeđenje, tradicionalno čuveno srpsko obezbeđenje, etno. Da. Sa narodnim opasačima i kaže, možete dođete unutra, momci, ali uslov je da unutra potrošite bar 7000 dinara za stolom. Ja rekao, jer ako uđem i potrošim manje, onda šta? Onda ne mogu da uđem, jel? Tradicija, mora se poštuje, nema tu... Bio sam u raznim evropskim prestonicama, ali Beograd je definitivno najlepši grad. Ovo je bio citat koji sam čuo od gomile idiota. Ja kad to čujem samo pitam, izvini, jesi ti Evropu u Gepeku obilazio, molim te. Pošto bih ja i u Gepeku znao razliku između Beograda i Praga, u Pragu bi manje truckalo. Po Praškoj kaldrmi manje trucka nego po beogradskom novom asfaltu, bukvalno. Bukvalno, znači to ne može da se meri da je najlepši grad. Bio sam u Pragu. U Pragu, u sred grada, ima Karlov most iz 14. veka, svaki kamen je sačuvan.
pored njega Karlov dvorac, svaki jebeni kamen sačuvan. Da su mi rekli, eno ga i Karlo mašiti, ja bih rekao, ćao! A ovde kod nas u Beogradu turistički vodič baš treba da bude kreativan čovek. Baš da fantazira čovek. A i ovi što ih vodi. Na Kalemegdanu, recimo, a sa vaše desne strane možete zamisliti dvorac iz 15. veka. A od dvorca ostao zidić, ovako ne možeš da se ispišaš iza njega ko čovek. A zato možemo da im predstavimo, recimo, Beozov vrt, možemo da im predstavimo kao antičko nasleđe Beograda, jer otprilike je dimenzija Noeve barke. Ja mislim da su u Beozov vrtu nastale sve basne ovog sveta, jer samo je tu realan scenario, da kažeš ovako, bleje lav, beli medved i kondor, i dođe Kamila i kaže, ajmo sredina malo napred, viš da ima mesta. Ne, pazi, te životinje jesu došle sa svih krajeva sveta, ali one su već dovoljno dugo ovde i poprimile su mentalitet Beograđana. I one su sad u fazonu, ma bolje bre ja da se guram u 20 kvadrata u centru nego da idem u Barajevo, beži. Ima ta priča kao, ljudi koji žive na periferiji nikad ne kasne. Znaš, mi u centru, mi se sve nešto razvlačimo. Te trotinetom, te peške, te na rolerima, uvek zakasnimo, a oni lepo tačni, nisu tačni, nego imaju jednu kočiju dnevno, jebote. Svi dolaze u 3 popodne, bukvalno vraćaju se u 7 i to je to. Druga opcija je da ne dođu uopšte, kao. Bukvalno, svi kasnimo. Ja sam ekspert u kašnjenju. Doktorirao sam to i nervira me kad kasnim u tandemu, jer taj neko je amater i onda krene da mi drami, kao. Brate, 7:50 je, pa šta? Pa u 8 treba, pa šta? Pa kasnimo, jao, pa ne kasnimo. Od 8 kasnimo. Opusti se ovih 10 minuta, uhvati život, uhvati moment, razumeš? Uživaj u ovoj iluziji 10-minutnoj da si odgovorna osoba i veruj da će i druga strana zakasniti, možda ih udari auto, možda dođu posle nas. Budi optimista. Čekaj, daj malo pozitive, jebote, znaš. Ne, ja sam to stvarno doktorirao, kažem, recimo, šta je obavezno kad kasnite? Obavezno je da zovete tu osobu na mobilni koja vas čeka, da je pitate, šta ima tu oko tebe, pričaj mi, je se nešto promenilo, ima neka nova trafika, nešto šta je raskopano, nešto, pričaj mi. Da joj ne date vremena da vas mrzi dok vas čeka. To je takozvano aktivno kašnjenje. To je obavezno. I molim vas, ako naučite ljude da ste osoba koja nikad ne dođe na vreme, jako je ružno i neodgovorno prema njima da nekad stignete na vreme. Nemojte to, ljudi onda ne znaju na čemu su sa vama, prosto. I nemojte, evo daću vam primjer, ja sam jednom, ne znam šta mi bi stigo, sat vremena ranije. I odmah sam otišao da obavim neka posla po gradu, da ubijem negde tih 2,5 sata. Jer poštujem ljude. I, molim vas, nemojte se izvinjavati, ako kasnite, nemojte, ja, mnogo mi je žao. Prosto, primetio sam, ljudi to ne znaju da cene. Nekako, znaš, ti onako skrušeno pružiš ruke, baš onako dobro glumiš da ti je žao. I oni kao, nemam ja ništa od tog tvog izvini. A ja kad skupim 5 tvojih izvini, ja imam voucher za Lili, znaš. I ti njega hoće da zaradi od čekanja mene. I znaš šta, ne volim ljude koji vole da porane. Ti dođeš, on se već tamo skvrči, ja poranio. Meni to zvuči kao da nemaš ništa u životu zbog čega bih zakasnio. Eto, ja to tako doživljavam, nekako. Za mene, ljudi, nek misli ko šta hoće, za mene, stići ranije ne znači stići na vreme. Ko je bio u inkubatoru, zna o čemu pričam. Da, da, ja se ovako kurčim zato što nisam bio u inkubatoru, ja sam oslepeo potpuno prirodnim putem, tako da. Ima još kurioziteta u vezi sa mojim rođenjem. Rođen sam 24. novembra na Svetog Stefana Dečanskog, koji je isto bio slep. Ljudi kažu da je to ironija. Ali nije, ironija bi bila da sam rođen na Vidovdan, recimo. To je ono što ironija znači. Ironija je što je moj ortak u invalidskim kolicima rođen na Uskrs. Ja rekao, pa de baš ti na pokretan praznik da se rodiš, jebote.
Ovako meni je Stefan Dečanski inspiracija, totalno. Lijep, on je bio vojskovođa, to je inače kralj iz dinastije Nemanjić, jel? Bio je ekspresniji vojskovođa od Cezara. Kod njega je bilo samo dođoh, pobedih. Nema tu zajebancije. To ako je bila uspešna bitka, ako je bio poraz, onda je bilo dođoh, čuh, uh. Naši mitovi i legende, to je propast. Znači, uzmeš grčke mitove i legende, ono, njih, ono, brdo na Olimpu, jebote, tamo svađaju se intrige, ko zadruga, jebote, znači, ono. Hera je isprozivala Zevsa za Poseidona, onda je došla Artemida i nastao je haos, ono, foto video, razumeš? Bukvalno tako. A naši mitovi i legende, ovi s RTS-a, svi se završavaju isto, jer to je dobro za žetvu i za mir u kući, znači. Gde ćeš veće fantastike kod Srba, da imaš istovremeno i žetvu i mir u kuću, nema šanse, to je... Kako da imaš žetvu kad je kod nas vrhunac borbe protiv gradonosnih oblaka baba koja baca vrađbine, to isto bilo na televiziji. Puštao RTS da ljudi ne brinu za svoje useve, znaš. Jer to je ono kao... Od autora čuvenih dodola za privlačenje padavina stiže kontramodel protivgradna baba. Jer ni Bogu se ne prska na babu. Samo sam išao kontra, prosto ako golu devojku staviš da pada kiša, mislim, meni je to logično, nemam pojma. Ima u Srbiji vrh koji se zove Babin zub. U Hrvatskoj ima tamo oko Dubrovnika Babin kuk. Nisam smeo dalje da istražujem, jer ne mogu da verujem da je Dileja išla po Balkanu i davala planinama po rezervnim delovima za babu. Jer rekao, dobro je da ovaj car nije otkrio Mount Everest, verovatno bi ga zvao Babina kolenica. Jer ja kapiram, lik je, ono, popneš se na 1,5-2 metara, malo razređen vazduh, pomuti ti se um, još ako se naduvaš neke travuljine tu... A vezan si za babu, znaš, gledaš onaj vrh onako i kao, ma da bre, babin zub original, vidio. Ona i jedan njen, tačno kao da mi se smeši, bakuta moja, ne. Okej, okay, ali nisi mogao nešto lepše u spomen na babu, nešto lepše babino mora da ima, jebot. Zoveš planinu Babin džem, recimo. Šta fali, Babin džem, recimo. Ili recimo, Babin stan u centru grada bez babe. To je isto lep naziv. Naziv je vrh. A ne, a on kao Babin kuk. I što, ko, znaš ko je tu najviše najebao? Najviše su najebali ovi mučenici što žive u okolini Babinog kuka. Jer koliko se ja razumem u anatomiju, u okolini Babinog kuka nema ništa lepo da se vidi, bukvalno. Ni sa jedne strane. Ali volim, babe vole da govore neke čudne reči koje ne znam. Moja baba je volela da govori, je prdna je u čabar. Reko, štunica prdna u čabar. Šta je čabar uopšte? Znaš šta je čabar? Čabar je srpski MySpace. Znaš, nekada je tu neko držao nešto, bilo je korisno, sad služi samo za sprdnju, bukvalno. Za prdnju, hajde kažemo nešto. Ja bi, meni je to lepa reč čabar, ja bih vratio u upotrebu reč čabar. Znate šta bi bio čabar? Recimo, na desktopu imaš recycle bin i imaš čabar. Znači, ono što može da se restoruje, što će ti možda trebati, to ide u recycle bin. Ono čega te je istinski sramota, to trebaš u čabar. Znači, a to se ne briše iz čabra, nego uvek možeš da se podsjetiš čega se gnušaš, znaš. Treba zbog sistema vrednosti treba znati, ovo mi ne treba, ovog se gnušam. I to čabriram. Nemamo, recimo, da, ja sam lingvista rekreativno, isto to vidite već. Nemamo domaću reč za toleranciju, nismo još smislili, valjda nam ne treba. Ali evo, čisto ako se malo uozbiljimo, ja predlažem domaću reč za toleranciju, to je tihomrz. Moj sin je gej, ali ja sam prema tome vrlo tihomrzan. Moram da priznam, razvio sam tihomrz prema veganima. Baš jesam, vežbao sam, nije bilo lako, ali sad mogu da pričam s njima satima, bukvalno, i da vičem ono, mle, ble, bije, to lepo, to fino, sve, ono, ceo rad.
Najnormalnije je jedino što još malo trznem na veganske grafite. Valjda zato što mi ih drugi opisuju pa mi deluju još groznije. Nacrta prase i napiše, kaže, prase nije hrana nego prijatelj. Rekao, šta to znači? Znači na svadbi prase treba da imam ne na jelovniku nego u svatovima, jel? Svinjo, kako ćemo prijatelju, lako ćemo. Ne? Ili nacrtaju znači oko krava i sad oblačiću, jel vi odavde vidite što ovo što pokazujem? Okej. Okay. Znači krava i ovako ide oblačić iznad i kaže moje sise, moje mleko. Ja rekao, okej, okay, krava govori, to je u startu veza s mozgom je jasna. Ali ajde da napravimo taj krucijalni ustupak, okej, okay, krava je progovorila, jel mora baš da zvuči ko Nenad Čanak na vrhuncu karijere, govori, moje sise, moje mleko, di je moje mleko? Ne, ali nekako, zamišljam samo kad bi vegani ovladali ovim svetom, to bi bilo jezivo. Zamisli, vraćam se ujutru iz prodavnice, kupio za doručak neke alge, šta već smeje. Kad... Pa da, zato što vegani nisu baš mnogo tiho mrzni prema nama meso jedima, onda... Bile bi alge i još jedne alge, znaš, i onda vraćaš se onako pokunjen i na svu tu muku napadnete čopor, ćurki i lutalica. Jer to bi oni sve oslobodili, znaš. Ljudi, ćurka i pile to liči samo u sendviču, verujte. Ovako uživo, ćurka nije za zajebanciju, bre, bukvalno. Znači, bukvalno potomak tiranosaurusa. To je ćurka. To tako hoda, bukvalno. Bolje čopor vukova, da me, bar bi me po kratkom postupu ćurke bi me razlačile 2 sata, znaš. Raščurićili bi me. Čurećile bi me. Raščurićit ćeš me. Ne znam, stvarno, ako vegani zavladaju ovim svetom, ja ću da okupim grupu gerilaca, osnovat ćemo mesnu zajednicu pa ćemo da se kidamo. Mislim, morat ćemo tako. Ja razumem, to su ljudi koji ne bi mrava zgazili, ali moram da vas razočaram, puža zgaze. I to što se onda okrenu i kažu... To neće malom Slinoslavu vratiti oca. Ne, krivi ste. Vi živite sa time. Ne, ali pazi, pošto ovaj svet ide nezadrživo u progres, prvo smo imali naš vegetarijanci da kažu, alo, meso jedi, nemojte to. Onda imamo sad vegane koji kažu, a vegetarijanci, vi ste govna. Sad imamo sungejzere. Sungejzeri, oni misle da su i vegani govna i svira. Sungejzeri je u fazonu, ne, ja ne jedem biljke, ja sam biljka. Za one koji ne znaju, sungejzeri su ljudi koji misle da mogu ujutru i popodne da gledaju u sunce i da vrše fotosintezu. I da jedu tako. Ozbiljno ima, evo, moj komšija. Raste tu preko puta moje zgrade. On je baš onaj tvrdokorni sungejzer, onako. Kaže, procvetao je od kad se time bavi. Mislim, kaže, nije zapostavio socijalni život. I dalje obožava izlaske, zalaske pogotovo. Kad god se sretnemo, uvek se zalije. Mislim, ja njega malo zalijem, ono, znači. Ja se olakšam, njemu dam malo minerala i to je komšijska solidarnost. Lepo je, tako, fino je. A meni su domaće životinje super. Jer posle svega što im radimo, mi ih koljemo vekovima. I one nam i dalje veruju, onako, u našoj blizini se osjećaju sigurno, dok ne postane previše kasno. Nekako veruju nam, zašto? Zašto su glupe. Ko konj, ko koza su glupe, ko ćurka su glupe. Pazi, mi ih još i vređamo. A pazi, kad pomenemo žive, kad pomenemo divlje životinje, sve sami pozitivni epiteti. Pazi, lukav kao lisica, vidi ko soko, okretan kao vidra. Jebe ko zec. Meni to nije uvreda, meni je to, okej, okay, jebe ko zec, često, brzo, okej, okay, super. Da. Smrdi ko tvor, dobro, to je sad malo izuzetak koji potvrđuje, a to je kao baš dobro smrdiš, care, kao svaki ti čas. Nije da mi smrduckaš, nego ko tvorina mi. Top. Kaže, plašljiv kao srna. Rekao, pa je to baš za srnu prava reč? Pa da, pa, reko, pa čega se, ja zamisli, duša plaši se metaka, ma nemoguće.
Ti uperiš u nju, ona beži, ma nevjerovatno. Neće da se slika. Nije plašljiva, nego je pametna, jebote. Izgubila je majku i sestru i dosta ju je naučila. Jebote. Ali meni je ipak omiljena divlja životinja jež. Jer ima ona jedna izreka u srpskom jeziku koju kad ubaciš ježa u nju, pa svima bude neprijatno. Znate svi. Nemo da jež govna. Mene otac naučio o divljim životinjama jer nije on baš neki poseban lovac bio, ali imao je par pogodaka, ubio je recimo jednog zeca, to znam sigurno, jednu vevericu, dva psa, čini mi se. Od oružja je koristio Peugeot 307 karavan. Kažem, nije neki lovac, to mu je više uz put. Voleo bih da mogu da vozim. Zaista, to mi nekako deluje kao onako baš da imam tu slobodu da mogu da psujem bilo koga bez ikakvog realnog povoda, to mi deluje kao strava stvar. Mislim, vređam ja ljude i sa suvozačevog mesta, ali malo smanjuje doživljaj, ne znaš ni koga psuješ ni zašto, malo mi je onako, znaš, kao nije to, a voleo bih sebi malo da dam oduška, jer nekako fali mi to u životu baš onako da previše sam ljubazan prema ljudima. Nekako to je moja deviza, stalno budi ljubazan. Ljubazan sam i prema babi koja me dopratila do mesare, a tražio sam zdravu hranu. I prema vozaču autobusa, iako me upravo priklještio vratima. Baš zato što me priklještio. Pazi, ako mi to radi slučajno, šta tek može ako ga iznerviram? Znaš ko? I jedan moj ortak mi je zamerio na tome, rekao je, vidi, ja vidim da bi ti bar 5 puta dnevno otvorio ljude u kurac. I zašto im se smeješ? Zašto se tako dobar dan? Šta treba će ti? Šta, pa, je li to razlog? Pa izvini, da to nije malo licemerno tebe, i dvolično. I ja se tu iznerviram i kažem, e, ne slažem se s tvojim mišljenjem, ali ga poštujem. Prosto takav sam prema ljudima. Nekako, gledam da budem ljubazan, ali moram da kažem, ne fin. Nisam fin. Ne shvatam neverbalnu komunikaciju finih ljudi. Fini ljudi se jako čudno izražavaju. Recimo, evo, tipična jedna reakcija finog čoveka glasi ovako. U mom kraju, gde sam ja odrastao, to znači da je sledeći korak... Međutim, finim ljudima to znači, izvinite, jel možete, molim vas, da pogodite čime me iritirate trenutno, da vam se ne bih obratio govno jedno? Znaš? Tako da fini ljudi mi nisu nešto... Znaš, kredo finih ljudi je knjiga koja se zove Bonton. Ja kad bih jeo po toj knjizi, gladan bih ostao. Jer po Bontonu, ako niste znali, trešnje se jedu kašičicom. Pa se onda koštica iz usta uzme prvo u kašičicu, pa onda valjda u šešir, pa u rukav, pa jebe blima gde sve ne. A kad jedemo, onda se pribor stavi onako jedan pored drugoga, tako da vrhovi idu na 5 sati, a krajevi na 11 sati. I onda dok ja sve to ispoštujem, jedan obrok mi traje tako između 5 i 11 sati. A kad jedeš meso, onda staviš, kad završiš, nož i viljušku da u tanjiru napišu slovo A. Pisano. Rekao, ljudi, nemojte me zajebavati, pismen sam. Ja mogu uz pomoć noža i viljuške da napišem A pisano, ali posle toga viljuška nije za upotrebu. Znate kako se po bontonu kaže kad neko kine? Kad neko kine, kaže se, oh, vi kihnuste. A unesrećeni odgovara, hvala što primetiste. To meni zvuči kao scenario za ranjenog autističnog orla, bukvalno. I to onaj deo scenarija koji je Bosilčić video bio u fazonu, ljudi, jel mora i ovo stvarno, ajde. Ajde, nemojte, ruža u zubima za taštu može, ali ajde ovo da izbacimo. Vi kihnuste. Šta tu ima džentlmenski da konstatuješ ono što se desilo pre 2 sekunde? Oh, vi kihnuste. Znate šta bi bilo džentlmenski? Evo recimo sad da oživimo situaciju. Recimo neka od vas dama, evo recimo vi, ste recimo pod dejstvom pasulja došli. I recimo, od silnog smejanja, u jednom trenutku se desi, ha, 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 prf, recimo. Džentlmenski bi bilo da neko stigne da kaže, ah, vi kihnuste. I da ja kažem, o, da, to se desilo, da, da, evo i moja draga baš prekjuče tako kihnula, pa smo vetrili. Po bon tonu treba deliti komplimente što češće. Po mom iskustvu to ispadnu najgore uvrede. Poslednji moj kompliment je bio, e, Dušo, ručak ti odavno nije bio ovako dobar i od tad ja kuvam, tako da...
Ili kad me sretnu i kažu, Nikola, što ti? Jo, si porastao se, prolepšao, šta? I zaposlio se, joj, ko bi rekao? Šta bre, ko bi rekao, mamuti? Svi osim tebe. Ili onaj još gori kompliment kad kaže, e, druže, ništa mi se nisi promenio. Znači, u smislu, e, vreme ide, sve napreduje, a ti stagnacija, ba to nula. Ali kad hoćete nekoga ultimativno da uvredite, da ponizite, kupite mu kupku za rođendan. To je sve što treba da uradite. Bukvalno, kupka za rođendan, to je, znači, jadnije od toga da doneseš pivo na rođendan i sam ga popiješ, bukvalno. E, kad bi mi neko doneo kupku za rođendan i sam je popio, to bih baš cenio, bukvalno. Imam spisak ljudi koje već bih volio da to urade. Ušinuo mi se skoro Čale, mislim, imamo taj neki dogovor da se jedne godine ušine mom bratu, jedne da se ušine meni. Ove godine se ušinuo meni i sad ja treba da mu nađem nekog kiropraktičara malo da ga izlomi. I kažem, našao sam ti jednog preko interneta, super je. On kaže, stop, ne može, ne priznajem kiropraktičara koji koristi internet. Kaže, sine, da te nauči tata, pravi kiropraktičar mora živi na periferiji Batajnice. Bez struje, vode i da ima ispred kuće tri staća u voznom stanju koga sam održava. I kada mu priđeš na kapiju, da te četiri puta ispičkara dok mu ne objasniš ko te šalje. E, ako takav primitivac i dalje ima mušterije, to je pravi majstor. To je logika stare garde, ne možeš ti s njima nikako. Pazi, sednemo za novogodišnji ručak da jedemo i kaže Ćale, daj da pustim televizor da malo zvrnda u pozadini. Evo, imamo na RTS-u jedan, imamo Bečku filharmoniju, ima na RTS-u dva Žikina dinastija, šta da pustim? I kaže majka, pa pusti Žikinu dinastiju, smešnija je. Ja reku, pa jeste, majko, kad tako pogledaš, pazi, ovo Bečka filharmonija, to je nula od humora, zaista. Ne znam za šta ti ljudi primaju platu, nisam se jednom nasmejao, bože, to je strašno. Matori ljudi su strava. Matori ljudi kad čuju da se nekom rodila prinova, ono, neke živo i zdravo, ko jebe te formalnosti, nego prvo pitaju najbitnije stvari, jel kuronja ili... Nije kuronja, jer to je jedino zabavno što novorođenče ima da možda pitaš. Kuronja, to je otprilike kao beli pojas za muško dete, ono, kao beli pojas u borilačkim veštinama. Dok ne uradiš bilo šta drugo, ti si kuronja. Nadam se da je tako, nadam se da niko nije završio fakultet i čuo od svog oca, onako, tatin kuronja. Ne, ja se sećam, bio sam u Kolevci praktično i naginjali su mi se ispred kao, a kuronja, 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 rekao, ne, samo ne, ovo neću da budem nosač kurca kad porastem. I nisam znao šta da radim, pa sam se onda ustro i onda su me posle zvali Seronja. To je najbolje što sam mogu da smislim u tim godinama. I roditelji uvek gledaju da ti nekako zgade svaki moment, znači, uživanja. Kao, ako ne pojedeš supu, doći će po tebe, pa su meni rekli ovako, narkoman. Strašno stvorenje iz parka kome ispadaju zubi. Ja rekao, pa i ja se igram u parku, ispadaju mi zubi, šta je tu problem? I sad sam navukao strah. Dan danas kad duvam u parku s ortacima, ja se zentam da ne izađe neki narkoman. Ali zato taj moment da ti ispadne zub iz tvoje rođene vilice, to ti oni onako uviju u ružičaste oblande, pa kao, pa ne, pa sad ti saj zubić staviš pod jastuk, pa onda dođe Vila Zubić, pa ti ostavi čokoladice. Ja sam padao na te fore, ljudi, najopuštenije. To je neverovatno, to znači da si ti meni nekada u ovom istom mom životu mogao dok spavam da gurneš ruku pod jastuk i da ja i dalje spavam. Pa to je fascinantno. Znači, sad se budim kad neko u drugom stanu uradi to, bukvalno. Sad da mi se neko nadvije onako nad mene, znači, skupljao bi svoje zube po podu, bukvalno. To je prva stvar. Drugo, ne mogu da verujem da sam tako naivan bio. Pazi, ja stavim zubić ispod jastuka, ujutru čokoladice, ja kao... A taj moment da neko skuplja tvoje zube. Pa, ako ostavlja slatkiše, nije neki nacista, sigurno. Što me briga, znaš, jel? A roditelji su lukavi, znaš, odrasli znaju da je do dečijih delova tela najlakše doći pomoć slatkiša, znaš, to je nekako... To kreće iz kuće. To kreće iz kuće, samo da. I to je trajalo sve negde tamo do 94. na primjer, dok jedno večer nisam stavio regularno ono zubić ispod jastuka i ujutru našao zubić ispod jastuka. Malo oslabila magija od hiperinflacije, to je... Tad sam shvatio da je život više ova zub za zub varijanta.
Da, osjećam podršku u tom aplauzu, hvala. Da, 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 ali prva velika trauma mi je bila kad sam dobio mlađeg brata. Odmah sam se zapitao šta sam zasrao. Rekao sam sebi, smiri se otprilike da mogu da nabave još ovoga ako se budeš pravio pametan. I okej, okay, to sam objasnio sebi lako, decu donose rode, to je ta stara priča, to je još od srednjeg veka priča, znaš ono, ko ne došao na Kosovo ravno, ne imao roda i poroda. To je okej, okay, ali nisu smislili laž za decu, odakle bebe donose rode. Prosto, mene je i to zanimalo, ja sam bio napredno dete, ja sam pitao odakle decu donose rode, nisu mi dali odgovor, ja sam onda improvizovao, i rekao, pa verovatno je iz vrtića, tamo ima dosta dece. Rekao, okej, okay, mene su doneli iz vrtića, evo sad je i brat stigu iz vrtića, to je sve okej. Okay. I ta teorija je lepo ovaj, radila do neke moje pete godine, dok nisu rekli, Nikola, ideš u vrtić. Ja rekao, e, jebi ga, brata doneli, mene vraćaju, znači reklamacija prošla. Tako da molim vas, roditelji, male dece i budući, nemojte deci pričati bajke. Ja sam najviše voleo onu bajku pred spavanje, kad završiš fakultet, radit ćeš u Tečinoj firmi. Tam je bila omiljena i nekako kad je došao taj moment upisa, nisam nikako mogao da se odlučim. Jebote, rekao, Tečina firma, kako da znam šta da upišem? Da li će Teči za 10 godina više trebati loš pravnik ili očajan ekonomista? Kako, i onda dok sam se ja dvoumio, Tečina firma otišla u istoriju, pa sam ja upisao istoriju, nekako to je. Da, i postao nastavnik istorije, to fenomenalno zanimanje, to je perfektno. Nastavnik je čovek koji mora da deo svog mišljenja zadrži duboko za sebe. Da, Pavle, ti ćeš jednog dana biti uzoran građanin kada odslužiš zasluženu zatvorsku kaznu. Da, Milice, ti ćeš jednog dana nekome biti mama, možda već i ove godine ako tako nastaviš. Ali imao sam kolege u zbornici koji su ubeđeni da su oni Prometeji modernog doba, znaš, on prosvećuje. On je u fazonu, meni na času muva ne sme da se čuje. Rekao, kolega, nemoj se ložiš, možda nije ni uletela. Pazi, čime se on hvali, muva mu se ne čuje na času. Pa ne čuje, meni se na času ne čuje šta ja pričam od buke jebote, pa se ne hvalim time. Pritom, škola, to je najnemoralnije mesto u univerzumu. Kad bismo napravili ovako ovde jednu kartu nemorala, na njoj bi samo ovako bile crvene tačkice i to su sve škole. Bukvalno, znači, ako znamo da je merna jedinica za nemoral 1J, znači, 1J jednako 100 grehova u minutu, prosečna škola ispušta 2,5 kilodžeja. Eto, to sam iz fizike zapamtio. Pritom ne mislim na učionice, najveći greh dolazi iz zbornice. Iz zbornice. Jednom sam čuo da se oko škole skupljaju pedofili. Neko je utrčao i rekao, pedofili oko škole! Ja sam samo bio u fazonu, jel tako? Daj pušku. Neće moći. Momci, ne prilazite, ovo je moja lovina, ja sam fakultet završavao marš, ovo je moje. Ne, to sam zadržao duboko za sebe. Ne. Naglas sam samo sa kolegom prokomentarisao, čekaj, pa kako pedofili kad je ovo srednja škola? Mislim, nije mi jasno kako. Da ne budemo sumnjivi koleginicama, znaš, to je ono... Najgore mesto u školi je školski WC. Jer ima svega osim toalet papira. Ima ga ujutru, postave tetkice, međutim onda negde već do kraja prvog časa prođu takozvani mistični kradljivci rolni. Bukvalno, znači znam da je ukraden, znam da nije potrošen jer nema čak ni one koštice od rolne, kako god se ono zove, nije bitno. To, ne znam da li to ima naziv, nije bitno. To i školski drug treba isto da se zove, znači bukvalno nego... Ne može čabar je zauzeto, mora nešto drugo. Znači, nema čak ni toga. I sad, taj moment ja utrčavam bukvalno u naletu, onako jednom rukom spuštam dasku, drugom zatvaram vrata i u zadnjem trenutku samo kontrolna provera da li ima. Nema, jebote. I onda, ono, kao da vraćaš traku unazad. I onda moraš ovako stisnut da ideš do zbornice gde imaš rolnu u šteku, kao svaki pravi prosvetar. I onda uzimaš tu rolnu, ideš ovako kroz hodnik sa rolnom, ovako košuljica, sređen, sve ovako rolna u ruci, gledaju te tvoji učenici. I svi znaju gde ideš i šta ćeš tačno da radiš. Ne možeš nikom da prodaš foru kao idem kod direktora da mu referišem, znaš kao ne. Mislim, metafora je na mestu, ali znaju svi da nije to. I
I onda sedam na šolju i kreće druga neprijatnost jer shvatam da nisam kod sebe, kod kuće, nego sam ipak u javnom WC-u. Znači, ja jesam u kabini sam, ali u predvorje može da uđe bilo ko od kolega. I da čuje ono čega je i mene sramota, bukvalno. Znači, da čuje mene koji se čujem otprilike kao trojica koji spuštaju veš mašinu iz stepenice. Op, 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 op. I onda i to prođe nekako. Puštam vodu, uzimam onu svoju rolnu sa sobom, zabole me da ostavljam nekome, nije ni na mene niko misli, očigledno. Izlazim sa onom rolnom na hodnik, vide me kolege i kažu, a on krade rolne, znači. I jednom me sretne koleginica psiholog, psihologica, gica, škinja. Ona... Sretna me i kaže, kolega, jel vi mislite da je normalno da se iz ovog WC-a od jutra osjeća miris marihuane? Ja rekao, koleginice, jel vi mislite da je normalno što vi znate da je to marihuana? Ali joj ga šuknuh, kolegijalno. Neću da zajebavam koleginicu psihologa. Pomogla je i ona meni kad mi je bilo zaista teško u životu. Zajmila mi je pare za psihijatra, tako da hvala joj. Jednom drugom prilikom ona meni kaže, kolega, je znate da je juče na vašem času učenik izvadio marihuanu, izmrvio, smotao joint, ceo na prozor i popušio joint? Ja rekao, jeste sigurni? Da, sigurni smo, videli smo ga kroz prozor, posle smo ga uhvatili, sve je priznao. Ja rekao, ali koleginice, bilo je 30 džaka unutra. Kaže, očigledno niko nije reagovao. Ja rekao, jebote, ali držim pažnju dok predajem, pa to je sjajno. Hvala na komplimentu, koleginice. Ali na kraju smo ga izbacili iz škole, jer ispostavilo se i da prodaje drogu po školi, tako da nastavničko veće je procenilo da mu škola ne treba, već ima zanat u džepu. Zauzima mesta ovim paćenicima koji ne znaju šta će s ovom u životu. Ja imam sa drogom loše iskustva, nekako sa vutrom, ajde da kažem. Nije sa drogom. Radila me nepredvidivo. Moram da kažem, vrlo nepredvidivo. Znaš, jedan dan se naduvam, sedem u park i sve vreme tripujem da je lik koji sedi do mene pandur u civilu da će da me hapsi. Sutra dan, isto sedem naduvan, nemam nikakav trip. Stvarno bude pandur. Nije me uhapsio, samo je mi je bacio onaj joint, rekao, aj beži kući da me ne brukaš, molim te. Jer on je iskusan pandur, on zna kad bi me ovako za ručicu doveo u stanicu, šta da kaže, šefe, ovo je moj ulov za danas. Da, to je ta pretnja po omladinu grada Beograda, znaš. Ovaj bi nas pogled oboje rekao, kolega, ti se drogiraš. Ali dobro, bila je inicijativa da se marihuana legalizuje i rekli su, može u medicinske svrhe. Znaš, jer opšte je poznato kad kanabis uđe u ljudski organizam, on se ovako podlakti i kaže, molim vas, kažete mi u koje sam ja svrhe ovde. Ne, molim vas, insistiram da znam u koje sam ja svrhe ovde, a ako je kancer, da ne zasmejavam, molim vas. Vidi, on se smeje, pa imaš rak, budalo! Pa nisam zato! Budalo! I onda sam malo istraživao, kao, čekaj, jel moguće da je rak izlečiv pomoću kanabisa? Ne, nije to fora. Zvanično objašnjenje je ovako, kaže, marihuana podiže kvalitet života kod obolelih. Ja rekao, znači to je ta zajebana stvar koju mi zdravi ne smemo se zajebavati. Srbija plus kanabis, možeš se predoziraš kvalitetom života, za čas. Ja sam, ne treba mi droga, u dugoj sam vezi. Nekako, ne, u dugoj sam vezi i osjećam se sjajno, jer samo u dugoj vezi možeš bez ikakvih kompleksa da se ložiš na druge devojke do mile volje. Ne, ne. Imaš onaj stav kao, nisi kao paćenik, kao uf, kako bih te, uf, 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 nego si više u fazonu, a bih ja tebe, ali neću. Em jebač, em karakter. To je potpuno fenomenalno. Jer nekako ispostavilo se da bi imao devojku, glavni preduslov je da imaš devojku. To je nekako čudno, ali bukvalno tek u onom momentu kad te neko hoće, ti ulaziš u neku bazu podataka što sve žene imaju instalirano ovde i samo ti se ovako pojavi etiketa, piše upotrebljiv. Kažu, ne jebe lep nego uporan. Ljudi moji, to možda na jedno večer, na duže staze jebe lud. Jer pazi, kad te ona u 12 noću po kiši pošalje po picu jer njoj se pizza jede i ti odeš po picu i vratiš se onako mokar s picom i ona kaže, ne jede mi se više. Ti to da ne bi odrobijao tu na licu mesta i da bi još jebao, to nije lep uporan, to je lud čovjek, bukvalno.
A onaj drugi nije zbunjen, samo zajebava. Meni je najbitnije da ja nisam u svojoj vezi zaljubljen. Jer gledam drugi ljude kako se muče s time, to je haos. Evo, moja sestričina ima 16 godina, dete zaljubljeno do ušiju. Ili je heroin. Ne znam, simptomi su vrlo slični. Znači, ne jede, ne spava, smara sve redom. Zvanično, naša verzija u porodici je da je ljubav. Ako nestane televizor iz kuće, promenit ćemo to onda. Onda nije, da. Ne, a nema ništa gore nego kad mator čovek poludi od ljubavi. Znači, tetka mi je hirurg, zaljubila se u pacijenta. Već znam šta će da bude, znači ima da ga stokuje onim komentarima, pa ostala mi gaza kod tebe, vrati mi. Pa pošalji mi i druge fotke, nemoj samo abdomen. Dođi malo abdomene. Znam kakva je tetka. Ta kad se zaljubi, jednom meri, tri put seče. Ako se smuvaju, džigericu ima da mu vadi, ako već nije. Čujem vest u Kruševcu, hirurzi izvadili ženi tumor jajnika od 40 kila. Ja rekao, 40 kila, aj smanji malo rođače, jebote, pa to nije tumor jajnika, to je tumor ličnosti, jebote. 40 kila, dobro je, kapiram foru, evo, 40 kila sam izvadio, znaš, a kolega ima loš dan, pa tri tumorčiće po kilo i po, znaš, no. Kakve su to rakolovačke priče, molim te, evo. Šta hoćeš, zovemo Memedovića, se fotkate, evo. Pa da ga vratiš u prirodnu sredinu, onda postoje, znaš, tumor, ne Memedovića, nije... Ljubomoran sam na hirurge, moram da kažem, ljubomoran sam jer se oni bave muževnim zanimanjem, taj zna što je školu završavao. On otvori čoveka na onom stolu, zatvori čoveka, spasi jedan život, on izađe iz ordinacije, on je bog. On je medicinske sestre kod njega, kad sam treba, će sam, macane. Pilot, to je bre zanimanje, on popne na 10.000 metara, spusti se 10.000 metara, izađe iz one kabine, on je bre tata, on je stjuardese kod njega, grrr. A ja prosvetni radnik. Ja se rvem 45 minuta sa 30 nevaspitanih pubertetlija, izađem na hodnik, a tetkice mi kažu, preskoči, ribale smo. To je to, ljudi. Hvala vam na pažnji.